Ok, tu smo, uživo smo. Ovo radi, mora se publika da bude fina i da pevaljka Amerikaša gađa samo sa krupni evri. Dobro večer, dobrodošli u društvo ljubitela fantastike Lazar Komarčić. Ja sam Žarko, ovo je Nikola, on je iz Čarobne knjige, dobrodošao. Evo, mislim da je prvi put da smo ti ja zovem stolom ovde. Nećem se. Ja se sjećam, pričao si s drugim ljudima. Evo, došao si ovde ovako ucetnutu pred sajam. Da. Malo da pričamo o tome šta nam je Čarobna knjiga spremila do sad i šta nam sprema i šta kuva i šta smiješ da kažeš i šta ne smiješ. Ali ima dovoljno toga pred nama za ono šest tribina, a ne za jedno predstavljanje, tako da polako. Da, pa idemo. Laganice, prvo ovo je da se ponovo izvinim svima koji su me nestrpljivo čekali. Druga stvar, ne znam ko je smislio najavu, Čarobna knjiga ulazi, je sjajno. To nam je trademark, prilično, ono kao ko dođe do ovde, ono... Aha. Pa da, evo sad je navala, trebalo u stvari još neko iz redakcije da dođe sa mnom, ali onda je bilo ono kogo sam pitao, bilo je kao ne mogu ja idem ovamo, ne mogu ja radim ovo, ja sam ceo vikend zaginuo i tako dalje. Pa da, kao da, ostalo su ovde kad Darko je, Tušeljaković je kluba 2003. sa mnom je došao na prvu tribinu, ali kao isto vremena smo se javili, a Marko Vojnović je stari, duži, ima i duži staž, tako da, ali oni su dosta bili. Dobro, evo sad imamo mlade face, sad ću da kao mlade face. Da, ti si novi kolač, pa ajde kao priče. Da. Pa da, sad je navala sajam, pripreme za sajam u toku. U stvari, kad krene sajam, rano se sajam završava. Jel, mi smo onda, ono, spremili smo sve, poslali smo u štampu i što izađe, izašlo je. Znači, to je ono, najveći deo posla. A šta će biti za sajam, to u principu... Dobro, najveće ćemo ostaviti za kasnije, ajde da se ne zalećem. Ništa, ajde ovako... Koji vrede hoćeš kada radimo? Ajde ovako, kažemo, ti si deo, relativno skori deo pojačanja tima u Čarobnoj knjizi, koja je, nemam pojma, kao, pratimo ovde u klubu od kako su počinjali da rade. I u principu tad su bili kao SF romani, svašta nešto, uvek su držali tu jednu tvrdu liniju fantastike. I sa stripom kad su krenuli, to je krenulo ovako prilično jako, a sad je došlo od toga da je to baš značajan deo produkcije Čarobne knjige. Da. Što je zanimljivo videti ovako kao neke transformacije izdavača tokom karijere. I ko što rekao, ti si tu kao da malo pojača taj deo priče, pošto si već dosta dugo pišeš i publicistiku i kritike i ostalo po blogovima i po zvaničnim pisanim medijima. I za dobro se liče, što kaže, ide da te vucaraju po promocijama. Znaš znanje, što kaže. Tako da, drago mi je da si ti večeras ovde, drago mi je da nam je Čarobna knjiga opet u gostima i drago mi je da imamo neke novotarije ovde da predstavimo. Pa ajde, kreni od drugih stvari koje ne znam da li se vide u kadru tamo, pa kada je dok da ćemo stići posliče. Osta se neko dozme eksternom uveriju pa da nam javi šta smo... Dobro, možemo pomeramo ovo, da pokažemo prema ovu kadru, pa ćemo kombinovati, vidim da se ovde kadrovi na sve strane ređuje. Dakle, većina je tu zbog mange, kad ćemo malo da davimo sa drugim stvarima dok stigne do vokla, pa kao... Da, evo, kad si već pomenuo, znači evo sad je 19 godina Čarobna knjiga postoji, a tačan period bavljenja stripom je 10 godina, okruglo. I leto, odnosno proleto, se bilo 400. izdanje stripa. To je bio Riđa Vrdi. On baš nosi onu cifru 400 i to je to. Od klasika sad, ono, mi imamo gomilu biblioteka, najnovije je, dobro, pored mangi, to ćemo posebno da pričamo, najnovije je ovaj novi svet, gde je kao neke indie nezavisne priče, znaš, mada tu imaš i Why the Last Man je Vertigo, mislim, pa se opet našao tu. Ali to su uglavnom neki ti naslovi koji su možda i malo manje poznati publici. Stavio sam ih tu u prvi red, zato što možda su nekako i najzanimljiviji. U stvari, kad je krenula cela priča oko ove tribine, prva ideja je bila da mi komentarišemo serije koje su rađene po raznim stripovima koje smo mi radili, pa bio je Sandman, bio je Paper Girls, zato sam kao, ajde da ponesem i Paper Girls da pokažem. Sandmana da smo stavili ovde, ne bismo se videli. Pa ne bismo se videli, to zato sam i razmišljao, i ko će da tegli ono knjižu vrču, znaš, tako da, eto, od tog novog sveta imamo te neke zanimljive naslove koji, u principu,
možda su malo nezapaženo prošli ovde, zato što se ne priča toliko o njima, iako su sjajni serijali, uglavnom ljudi pominju ono White Last Man i tako nešto, a evo Daj i jer ovo negdešnji budući jest. Negdešnji budući, da, Kieron Gillen, to su dva serijala, sad će ovaj da se završi u Americi u oktobru, pa ćemo mi objaviti i ostale dve knjige koje sledaju i to će biti celokupno, evo. Priča. A to je super, kad se izbaci sve relativno brzo, može čovjek da se uposti u toga. A evo ovaj Daj smo mi objavili u dve knjige celokupnu priču, to je isto završeno u oktobru prošle godine. Mi smo to bukvalno početkom ove godine izbacili. To je super relativno kratko, imaš kompletan serijal. Tako je, da. A posebno je zanimljivo... Ja da znam ovaj žanr kao, e, mi frpovim, onda ispadne stvarno, to mi je stvarno. Stvarno mrzim taj ono, kliše. Ali ovaj, Kieron je dobar i ovaj, yes. Uspeva. Jeste. Meni se tu najviše svidjela Stefani Hans, nekako mi iznenadila, ja sam ju gledao na raznim naslovnicama, znaš, ono, kao pamtiš je kao naslovničara, ona ima to neki stil, bukvalno taj ono razvrnjen, onako kao nešto između, dobro, kompjuterski je rađeno, ali i imate neke malo elemente akvarela i nečega, znaš. I onda sam se pitao, ovaj, kad sam uzu da ga čitam, da čitam striptek, još nisam ni predložio bio da se objavi, i onda je bilo onako, kako će ona koja radi naslovnice uglavnom, i ilustracije, kako će da iznese ceo strip. I bilo mi, moram priznati da u smislu to neke stripske naracije, kadriranja, svi ti stvari koje su stvari značajne za strip, režije same table, one tu nevjerovatan pa su odradilo. Mislim, možda čak i neku ruku mi je crtež draži nego čak i scenarije. Scenarije, što kreš, jeste, kreće od klišeja, međutim onda kreće u neku... Jesi prošao ti taj? Da, nisam čitao još. Da ne bi spojilo mnogo. U principu kao čitam dovoljno Kieranovih ovih newslettera da ono... Da, pa kreće od te neke klišeizirane ove pretpostavke, kao ono, kako ne bi, horror Jumanji, znaš, ono, šest klinaca su počeli da igraju igru i nikad se nisu vratili, ustavno, vratili su se dve godine kasnije, jedna riba nema ruku, jedan se nije vratio, ostali su ono kao scarred for life, kako su ih opisali, odnosno puni trauma. I onda par godina, u stvari dosta, nekoliko decenija kasnije, oni skontaju da igra nije završena. Znači, stvarno jeste kliše. Međutim, ja kao ono dugogodišnji, ne igram, ja nisam neki gamer, ali WoW sam cepao ono, već ono, koliko, 15 godina i tako to. I onda kad sam uleteo da čitam strip, ono kao zombi, idemo, znaš, ono, herojski, ono, idemo, da, samo što nije bilo onaj, kako se zove, Death Knight, nije Death Knight, nego Vitez Tuge, znaš, ono, što je tužni, to je bolje se bori, to je nevjerovatno. I onda sam se naložio, ono, čito, onda naletiš unutra na Velsa, na Charlotte Bronte, naletiš na Lovecrafta u jednom trenutku i tako dalje. I onda skontaš da je ti priča toliko zarazna i toliko ludačka i toliko ono, out of mind da na kraju kad se završi ono, napravi ti ceo krug i ti staneš i kao šta sam upravo to pročitao. Znaš, onda moraš se vraćaš da bi neki ono, easter egg-ove ukačio. Ali nevjerovatno kako je lik istovremeno, znači počeo da piše skoro Daj, odnosno malo ranije Daj, pa onda prebacio se na ovaj totalno drugačiji žanr, opet kažeš fantastika u pitanju, znaš. Gde ovde imaš foru savremeno dešavanje isto, neka avantura i oživljava kralj Artur, nećemo sad kažemo kako i zašto, i sad ona poenta je svi mi znamo kralja Artura iz filmova ono, Vitez, Hrabar, Bez straha i mane i tako dalje, Excalibur. E sad šta je fora, kralj Artur je bio Brit. I šta se dešava kad Brit naleti na Anglosaksonca, hoće da ga ubije, naravno, sad ima Britanija na stanje Anglosaksonci. I onda kralj Artur ustaje, zombi kralj Artur ustaje, i kaže, sad ću se da spobijem. I imaš jednog klinca, ludaka nekog, mislim, ono, štrebera i tako to, liči na nas. I imaš babu jednu, njegovu babu, koja lovi čudovište, mislim. Totalno je izvinut premisa cijele priče. Totalno odlično. Da, odlično. I Draško, naravno, prevodi oba i stvarno se razvalio je prevod na oba stripa, posebno mi se sviđa kako je preveo prvu knjigu, naslov prve knjige Fantazija srce slama. Ja, to smo pričali, znači, da. To je malo grozno, znači ne mora sad taj prperski žargon koji je da. Ono, 90% na engleskom, a ti to sad ono kao... Da, to je bila muka, znaš, ono, i sad kako ćeš Fantasy Heartbreaker da prevedeš, znaš, ono. I onda smo da on mi poslao nekoliko predloga i među ostalo kad je poslao Fantazija srce slama, bilo je to.
ne menjamo, to je to. Znači. A ovde, ovaj, obožavam tu interakciju među babi i njenog unuka, unuk je, kaže ti, štreber, a baba je, ono, puši cigare i sva je, ono, dušo dragi, i, znaš, ono, pasivna agresija na 300, znači odvrnuta. I sad ima scena, neću mnogo spojlovati, naravno, ali zaustavite me ako se zalufam sa spojlovanjem, jer imam taj običaj. I ovaj, u jednom trenutku oni idu, ulazu u neki prostor, neću da opišem šta, i sad treba da siđu iz neke spiralne stepenice, a oko spiralnih stepenica su fantomske deve, znaš, ono dame koje sa onim haljinama koje le pršaju i tako, zombi face. I oni silaze, a baba naravno puši cigare, kaže, dušo, nemoj da gledaš u fantomske deve, nije pristojno, ajmo kao dolje. Da. Sve je tako prožeto, sve je kuru, I šta još da, znači da, ovaj Paper Girls, da smo u stvari krenuli smo od Paper Girls, ja sam napravio jednu veliku digresiju. Ono. Ovaj, Skrobanja je prevodio Paper Girls, počeli smo prošle godine, radili smo smo ono, ekspresno sva tri toma izbacili i to je završena priča. To se tretira serija sada? Išla je serija, prva sezona i iskreno, ovaj, ja sam bio odušenjen kad je kao najavili su seriju i sad ću ja da skinem to, sednem, odmah prvu epizodu i kao ovo je dosadno, znaš, a onda se setim stripa koji sam radio, ono, pročeo sam, ne znam, pet puta, ono, u toku rada, da imaš onaj suspense, imaš ono, znaš, gurati da ideš dalje, da vidiš te u stvari misterije, svega toga, Klinke, dosta reakcija novina, nažalost nije prošla ona ideja da budu kao porterke, to je bilo kao... To je nešto drugo. Pa dobro, ima, može da se kao porter, može da ono išto jednosti novine da opravlja, nešto, proverili smo. Ali ovaj, ne veze kao dostavljačice novine, ja me noć veštice, oni idu ujutru rano dostavljaju novine i dešava se nešto, sad nećemo da spodamo šta, u svakom slučaju tu imaš i putovanje kroz vreme i neki otprilike rat između generacija koji se proteže hiljadama godina, znači i svašta nešto u što one uleću i stvarno imaš sve vreme, onaj suspens, gurate, ajdemo da vidimo dalje, završi se prva knjiga, svaka knjiga se završa na cliffhangeru, znaš, ono, poludiš dok radiš, ono. I onda vičem tamo u redakciji, šaljite mi drugi deo, pa nije još na redu, nema veze, daj da vidim što se dešava. I, ovaj, i onda krene serija koja me udavi na prvoj epizod, da mi još drugu šansu, ajde odmah drugu epizodu, ništa se ne desi, znaš, ono kao, gde je strip? Znači sve što valja iz stripa su oni isisali ko vampiri i snimili su seriju samo onome što je najdosadnije u stripu. I tako da je to bilo ono kao, odrekao sam se i toga i dojde lesna mi je. Imamo strip, da, to strip je hiljadu puta, nego žao mi što će ljudi uglavnom da se polete. Kad se pojavilo, na hajpovali su mi ga užasno, ovaj, ima toliko izdalje da proleti pored čoveka. Da. Što je trenutno novi problem kod nas, ima stvarno mnogo izdanja stripa, ja ne znam, ono ko uspeva da ukači ono šta se dešava, osim ovih sa... Namjenskih publikacija, Strip.com i Strip Blog i ne znam, Heli Cherry sa godišnjim izveštajima. Mada i tu je ono kao probrano opet kao svake godine kao kad je ovo izašlo. Pa što ti miš kako to sakupiti sve to na jedno mesto i onda može to dobiti. E, a pazi, ima jedna olakšavajuća okolnost, ja ovaj, sam dugo vremena vodio beleške, šta se ko izdaje, onda ne znam, kasnije sam krenuo da kopam po internetu da bi skupio sve to na gomilu, šta na kraju godine neko izda bi napisao taj tekst za Kelly Cherry. I onda sam provalio da imaš lika na Darkwoodovom forumu koji sve jedno izdanje popisuje. To je taj čovjek je moj bog, znači samo otvori njegov ono topik i znači samo prepisuješ ono. Božji posao, Božji posao. Car je odradio Božji posao, stvarno što kažeš. To. Ovaj. Fantastično je da imamo ovaj, praktično u ovu godinu dana kao talase, konkretno Kieran Weiss. Da. I Monstru Mesa, nije Monstru Mesa, Božji. No, Monstru Mesa je radila na... Ono drugo. Dividus, da, ovaj, tu sad ideš u... Sa bogovima. Kako se zove? Geno? Ne, Kieran, ovaj, treći strip. Šta ideš? Koji ideš? A, ovaj, napak je božansko. Eto. To, Wikidy. Tako da ono, kome se dopadne ima šta da čita. Jeste, znaš, ali nije on ovaj, koliko provaljujem, ono, na Kierana si ili navučeš i voliš njegovu naraciju, ili ljudi jednostavno ga otpišu. To je slična stvar sa Vonom, znači, saga je fenomenalan strip. I kad je krenuo, ono, objavljiva se i objavili su ga i Hrvati, objavili smo mi deo, ali ovaj, objavili smo ovo, objavili smo Y,
I sad imaš tačno tabore ljudi koji Vona vole i šta god Von napiše, ovaj, to se pročeti. Znaš, nije kao kod Morrisona. Kod Morrisona imaš stripove koje Sendraška, mislim da ne, niko ne voli svaki Morrisonov strip, znači. Ali, ali uvijek nađe, neko nađe nešto što mu se kod Morrisona dopada. Znači, na, dopašće mu se, lupam sad, Final Crisis, ali neće mu se dopasti Nemos, recimo. Ali, ovaj, kod Vona ljudi ili, ili vole to što on piše, isto kao i kod Gilana, ili vole to što piše, ili ga ne vole uopšte. Znači, neće da čitaju, okay. Ne znam. Što je naravno okej, okay, da, to je sve rok službe. Ovaj, tako da, ali dosta je objašnjivo to, je, recimo, što se desilo, zašto je Daj i, i negdešnji budući, znaš, a to sam ja kriv, moram priznati. Ovaj, uzal sam da čitam Daj i onda mi se toko dopao da sam googlao šta je sve napisao i onda sam kao naletao negdešnji budući i onda sam ovaj, bio toko dosadan da su oni objavili na kraju ovaj, oba, znači, ono što mi smo objavili oba. Ovaj, tako da, to je negde koren tog problema. Ti si. Ja sam kriv. Da. A, nisi donio ništa od Why the Last Man-a, a mislim da smo pravili tribino seriji kad je bilo više, ne znam, ne bi me čudilo da smo pravili, ali kao... Da, vratno je bilo, da. Ovo, nisam dobro, da se vidjeti što si pet, ono. To je završeno, sad objedine su sve. Da, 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 pet je izašlo i to je to... Ovo, ko će to na sajmu nek uzme, ono, kod dva cegera, pa lagano. Sad će i Neil Peyton se završi, izašao jedan onaj, a, ne znam, vi ste čitali ono, da li neko čitao, čitao neko ne obavite? Dajte mu šansu, to je fenomenalan strip. Ovaj, izaći će još dva i to je to isto, isto priča. I to je da neki žanr, znači ono, psihološki thriller, horror, recimo, gde uvek si na granici između toga da li ima nešto napredno u njemu ili nema. Svim čemu je radnja, ukratko. Ovaj, imaš selo, Bakaru, mislim se zove, tako nešto, nebitno. I ovaj, u Americi, no? E, gde je otprilike najveći procenat serijskih ubica se rađe. Da, ona imaš razne, ali nisu ono kao serijske ubice neke beživotne, beznačajne, nego bukvalno ono tematske serijske ubice, imaš jedno koji ne znam, sam veša ljude, sam krpom na glavi i tako dalje, i imaš tog čuvenog Neil Bajtera koji je zbog rupe u zakonu ostao na slobodi, je. A priznao je ubistva, ne znam koliko, desetina ljudi, a modus operandi mu je bio da hvata ljude žive i da im gricka nokte dok dok im ne oglađe bukvalno da postio i onda ih ubije. Da, grozno je. I, ovaj, i međutim, on je toliko, to je William sam pisao, i, i stvarno je uspeo u jednoj stvari da, da vi zavolite serijskog ubicu. Jer poenta je da dolaze ljudi koji istražuju u tom selu zašto se toliko serijskih ubica rađa i nastaje. I naravno, on je tu neka centralna figura, jer je jedini koji je i dalje tu, i dalje možeš da ga uhvatiš za ruku i da ga ono vidiš, aha, znaš. Ovaj, da on učestvuje u tome, a on je toliko neharizmatična osoba, toliko je dopadljiva osoba, uopšte nije ono gnusni serijski ubica koji je ono creepy i to, nego je on samo u fazonu, ono ko desite šta ima, znaš, i ovaj, toliko ga zavoliš da, da se nadaš da u njemu stvari ima sve vreme nekog dobra i da će sve to da, kad se razreši da će da bude... To je što kao Street Corinthian. Da, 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 to ti je to kao Corinthian, bukvalno ima taj ono Corinthian fazon i ovaj, sad, da li je nešto, nećemo spojlovati, ovaj... Drugi je strip. Dobro, tri knjige, to je prilično kratko, mislim bio je hit ono, 2016-17, to negde. Ovaj, isto spada u tu, tu ediciju Novi svet. I to je to, da te edicije, mislim, da sam nešto... nešto ovaj, pa Saga nismo pomenuli kada, mnogo kada... Dobro, Saga nije, nije, to, nije to ediciji, ali ovaj, Saga je problem bio što se to. Tako pa dobro, problem je sa Sagom, kao vi ste to ažurno izbacivali, što kaže, to je kao stvarno jedan od bizarno hajponih i nagrađivanih i kvalitetnih serijala i kao ja čekam svi kad će kraj. Da, ali ona, ona je još sad u stvari tako na polovini, mislim, bila na polovini, ona je veliki hijatu što je izdavački i sad, sad je krenuo kao drugi deo, oni će, znači, izdali su 9 redova i još će 9. Međutim, problem kod Sage je što ti kad gledaš američke one njihove sajtove o prodaji, one je hype njen, nije u srazmeri sa prodajom. Jeste se, no, znači, prvi trade jeste najprodavaniji, jedan od najprodavanijih stripova, ali ti gledaš kako drugi, treći, četvrti, ubiti padaju ko kamen. Znači, svi se upacaju da kupe prvi, čuju, i već od drugog, trećeg odustaju, znaš. I onda, tako da su drugi, neki, već šesti, sedmi trade, znam da su rekli kao da je to ono kao plummeting dole, tiraš, tako da, i oni su zato napravili taj
tu pauzu od nekoliko godina. Svi da se da, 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 nešto desilo. Da se ponovno prekaju. Da. aj sad malo ovaj... Stari svet, ne, stari svet. Stari kontinent. Stari kontinent, da. Au, šta si imao stari kontinent? Pa i daj onog Francuza od 300 strana, to mi reci, silikon i... A, karbon i silicijum, da, što me neko napao jednom ovaj, u komentarima, kaže, kakav karbon, to je, ne znam, hrvatski naziv, to je ugljenik, a gospođe, to je ženski lik u stripu, nije to karbon, kao, ono, ne možete, a dobro. Ovaj, karbon i silicijum, ma ti je pa ble, pa, veoma je lepa premisa, mislim, crte svi znaju kakav je ble, Shangri-La, mislim, ima, ima tu malo čudan taj stil, ali je savršeno uklopljen u taj SF habitus koji, koji on oslikava. Ali priča je intrigantna, zato što imaš to karbon i silicijum, znači dva androida koji su stekli, prvi su stekli artificial intelligence, veštačka inteligencija. I na osnovu njih su napravljene čitavi serije androida koji služe, naravno, čovečanstvu i tako dalje, međutim, njih dvoje su onako lepi, nemi posmatrači nas, ljudi. Posmatraju nas kroz... To je onako fina francuska alegorija, čovečanstvo, da, da, kroz ono kao... I sad on pravi, znači on kreće... Reku negde... vremena. Da, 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 kreće od bliske budućnosti i sad imaš tu skokove po 100 godina, pa, pa 20, pa 5, 50 godina i tako. I onda on ide prilično daleko u budućnost čovečanstva i oni posmatraju nas šta mi radimo sa celim planetom i sa svim našim okruženjem, pa i jedni drugima, znaš. Tako da, to, to tih debelih starih kontinenta, to i... Pa, to je nešto što čemu bi ovde kao treba to da pričamo, jeste, to je kao do, definitivno. SF, Francuz, 300 strana, sve šta da ne, šta da nagrađivan, hvaljen, tako da. Pa jeste, ba, pazi, strip je sam po sebi na trenutke mučan, jer ti gledaš u stvari taj bukvalno propast, prilično distopijski onako. A ko maže na patru? Depresivan, znači pa, kao i svi dobre, dobre stvari. Ima sa flashbackove na Borix i Kredit, kako se zvaš na srpskom, tu neka distopija, rasta da. Sistema ovog sistema. Ono. Da, ovde pokrivaju se živo i ekologiju i društvo i robot, znači, sve, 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 da. I onda, znaš, imaš scenu kad on kaže... To je ovako film, da, jedan... mainstream potencijal. Ovako, da. Odavljati da izrazi. Dobro, ovo, ovo isto je ovaj, jedan od onih naslova koji ljudi, bukvalno, znaš, pričalo se o njemu, pisalo se o njemu, pominjali su ljudi, ali nikad nisam vidio nekoga da je baš ono zagrižen za taj karbon i silicijum, dok ga ne pročita. Onda kad pročitaju karbon i silicijum, ono kao, uje, kako je ovo moćno delo, znaš, a obrate kao da je depresivno, uništilo nas je na kraju, znaš, ono. Dobro, pazi, jedan android posmatra čovečanstvo, drugi posmatra planetu i sad ovaj, imaš te scene kad ono, dođe pre Taj Mahal i nima nikoga. Kao, zašto nema nikog? Pa svi gledaju streamove, znaš. Imaš lika Indica koji šeta sa kamerom na glavi i kao streamuje kako izgleda Taj Mahal i ljudi neće više vidu Taj Mahal jer mogu da ga gledaju preko ekrana. Mislim, kako su to dobre alegorije, znaš, na našu stvarnost, mislim, i to sve. Ono, bukvalno se uhvatiš. Vi što streamujete i ogledate, sad nemojte da se osjeti krivima, ali slobodno da ste. Pa, da, osjećajte se krivima zato što niste ovde. Ovaj, ali imaju koji streamuju ovde i, i sede. Ovaj, tako da, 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 sa karbon i silicijum je. I još jedan naslov koji ne, možda ne spada žanrovski u, ovaj, ovde, u tu priču kao Laza Komarčić i sve, ali takođe je posebno meni dragi i podjednako možda potresan na neki drugi način je Dani Peska. Ovaj, priča o iz vremena velike depresije, znači na 30. godine Amerika i priča o prašnjoj očini, ono, delu Oklahoma i to da su oni praktično živeli tako što, znaš, ono, tune vetara, a oni se zatrpaju peskom, znači ne mogu da ti ispada da priča. To su grozne stvari, znači vetar odne ono kao kompletan površinski sloj obradio na zemlji. Da, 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 i kao, obrađivali su se uviše i oni su uništili travu, zemlju, drveće su posekli, znači nema korenje da drže ništa i onda mi najbolje ta rečenica kada on pita taj fotograf koji je kao glavni na ustavu, mi posmatramo kroz njegove oči celu priču. I sad vam objašnjavaju mu šta je prašnje očinije i on pita kao, pa dobro, kako je do toga došlo? Sami su sebi to uradili. Dakle,
Šta još imamo? Stari kontinent, dobro, možemo mi ovako sedem i da nabrijemo sve na stole. Pa baš je dosta toga ali... izašlo ove godine, sad, za, sad je za Salo Stripa izašlo ove kalice. Izašlo Mračna. Asterixa. Da, to su, to su ove, ove slikovnice. Da. Da, dve slikovnice i treba još da izađe neka. Ovaj, izašla je... Ono, spremaš kutiju za Asterixa. Pazi, sad ono kao, 3, 2, 1, ko će pitu za integral Asterixa? To uvijek neko pita. Pa ne, ja, jesi video, jesi video za onaj idiotski integral One Piece-a? Ja jesam, ono, ono dođu oko 100 i sad kao imaš 100 delova One Piece-a unutra i ti gledaš onako. Znaš što je najbolje kod, kod tih ludih Japanaca? Ti imaš One Piece na zvaničnoj aplikaciji ovog, kako se zove, Shoiše, Shonen Jump, i ti možeš da čitaš celo One Piece na engleskom. I šta, možeš da ga scrollaš dok ti ne, dok ne ono... Dok ti se ne istanje prst, znači. Dok ne ono odereš ekranu. Znači, koliko su oni ludi, mislim, ono nevjerovatno, znači, ono, to, to, to je poenta tog One Piece, samo da ga staviš tako u, u kuću koja će da čita, naravno. Ja ću da pita kad će inter, poslednji integral Asterixa. E, odgovorit ću ti. Jel hoće? Ja sam već odgovorio da neće da bude. Postoji tu jedna stvar, vlasnici prava ne dozvoljavaju da se integral radi dok ne prođe određen period od objavljivanja albuma pa do objavljivanja skupljanja svega toga integrala. Znači, pa, mora da prođe, a taj period je od, otprilike dve godine. Znači, pre nego što smeš da ih i pitaš, otprilike, ono, nismo ih ni pitali, zato što znamo da će biti ono kao, to se ne radi, zašto biste vi to radili, to niko nije još uradio, Amerikanci još nisu objavili integral taj, gde su te tri posljednje epizode, tako da, ovaj, naravno da će biti u nekom trenutku, ali, ali mora da prođe određeni period. Znači, on je izašao za novu godinu, pa pomoći ćete vidjeti da računaš u glavi. Izašao je za novu godinu, tako da... A kad računaju od njihovog objavljivanja ili od našeg? Od našeg. Znaš, mora da zaživi, znači on ima što uslove, kada ja, je to. Znaš, ne možemo mi samo da uzmemo tri epizode, spakujemo tvrde korice, evo, znaš, nego to moraš da njima pišeš, pa da prođeš celu proceduru kao da objavljuješ ponovo strip. Znači. A ako se bude objavljivo kod integral, bit će u onom obliku da može se uklopi u onim ostalih. Pa mislim, ima, ima dovoljno slike još preostalo, tako da uklopit će se lepo, ne bi. Ovaj, talični tom će sad za sajam, to je ovaj, isto, da, to, to je Darko pakovao, on je zato zaginao, herojski, ovaj... Kad se vidio da, da, da je krenulo. Da. To je, pa to, a, se, to se cepao na ustaljenim ritmom, znači... A ako bude sajamski neki popust, će to biti i u knjižari ili mora se ide baš na sajam? E, to ne znam. To ima, ono, marketing služba i ona, kako se zove, distribucija koji, koji se bave tim, ovaj... Meni, ja sam ti u fazonu, mislim, ne u fazonu, to je moj posao, znači... Kad ja napišem na mailu, ovo je spremno za štampu i ja sam s tim završio, ja sa izdanjem više ne znam, nemam ništa. Znači, to je ono, kad će da ga pustam? Pričat ćeš po promocijama. Pričat ću po promocijama, ali onda me ljudi pitaju ono u porukama, kao, e, kad će letići start, ne znam, za Blueberry, ja su me pitali 100 puta, ja kažem, ljudi, stvarno, ne znam, mislim, to ono, ima ko brine o tome. Ali evo... Ja, dobro, znači imamo još ovo staro sveto, ovo Blueberry je... Da, Blueberry je završen, ići će Marshall Blueberry, kao deseta knjiga, odnosno devet knjiga je ovo osnovni serijal. Ja to imam glavno kao da znam o čemu se radi, znači sa Hermanima pogleda životu me nije zanimao. Znači odrastao sam pored njega, ono kao uredno sam preskakao, ono... To nije Herman. To je to. Pa Žiro i Charlie. Znači, ali bukvalno, znači, ni Jeremiah, ni Blueberry-a, ni celu tu, ono, kao neku priču. Onda ćeš se obradovati da ide sad ovaj 13. integral Jeremiah. To mi daj. To. 13. Jeremiah sa najsvežijom 39. pričom koja je friška izašla ove godine u Francusku. Slovno pitajte, ja... Kad smo kod Blueberry-a, kad će izaći mladi Blueberry, zašto neće? Aha. Neće, znači, preskočimo odmah na, na ono, odgovor neće, da. Ovaj, pričali smo mi o mladom Blueberryu, mislim, u redakciji. I bilo je onaj fazon, ok, Mebius, odnosno prve tri epizode radio Mebius, to je super. Pa onda kreće 3-4 epizode koje su onako blagi pad, i onda kreće kao da baciš kamen u vodu. Znači, ti kad gledaš ocene, ne, ja mislim, ja sam čitao to, znam ja kakav je kvalitet, nego i, i kad gledaš ocene koje, na BDTC, recimo, koje imaju po
3-4 hiljade ono, recenzija, ti vidiš ono 5 zvezdica, 5 zvezdica, 4 zvezdice, 4 zvezdice, 2 zvezdice. Znači, bukvalno ga ovako iseče. I stvarno je rizično upuštati se u to, a postalo je pitanje i ljudi su i pitali sasvim opravdano zašto ne objavite samo jedan integral sa žirovim epizodama i onda batalite ove ostale. Da. Ne, to nećemo da radimo, znači ili ćemo jednog dana, možda, ali to neće da se desi, znači za 2, 3 ili 5 godina, možda za 10, da uradimo celog Mladog Blueberrya, ako ga ikad budemo i radili, ili nećemo raditi ništa. Znači, jer, pazi, neko će krenuti možda, ako mi nismo zainteresovani, nas će prvo pitati Mediaton koji će vlasnik licence, ako neko drugi hoće da objavi, znaš, a mi kažemo ne, onda glupo da mi imamo jedan integral i da uništimo nekome potencijalno izdanje cele biblioteke ko baš želi da objavi celog Mladog Blueberrya. Ali radit ćemo Maršala, zainteresovani smo za ove nove avanture što radio Svar, s tim što je Svar uradio jedan za sad album, radi drugi, znači kad se nagomila 2-3 ta nova albuma, verujem da ćemo u nekom trenutku to uraditi. Znači, to je to od Blueberrya. Šta još? Da? Tornji Memorial, to možda u planu. To je završeno? To je završeno, da. To smo objavili u 5 knjiga sve. 3 knjige su Tornji Memorial, 2 knjige su Memorial, odnosno ni spin-off, plus što je u 5. knjizi, odnosno poslednjoj, je ubačena i dodatna epizoda Tornjevi Boa Morije, koje je Herman objavio prošle godine, ja mislim, ili tako nešto. Ja moram sa kolegu da pitam, on pita za Riđ Obradov, e sad ne znam ni koja epizoda treba, ni koja ne treba, tako da... Pa ima dva. Izašao je jedan, dva će da izađu za sajam. I ukupno bi to trebalo bude, ne radim to ediciju, ali mislim da treba 11 ili 12 integrala da bude ukupno. S tim što ta edicija koju su oni pravili, Francuzi, ona je složena tako da se te priče uklapaju. Presložene su priče, tako da, mislim, sve ide normalno do negde 20 i nekog broja, onda su oni uzeli one dve epizode sa trgovcima robljem, pa su ih spojili u jedan integral, jer bi padale rasparene, tako da će u principu da i prati taj francuski model. To za sajam, to je već spremno ili... Spremno, završeno, udareno, nisam siguran da je cipovano, ali otprilike i to je, jeste i cipovano. Ne moram da pitam zbog njega, zato što on ima iskustvo da neki izdavači tako najavio bit će za sajam, i onda ispostavi se da to ne bude još 2 godine ili tako. Ne. Mi Riđ Obradov furamo, pazi, ne znam tačno kakav će biti ritam, ali kao što smo cepali Blueberrya za godinu i po dve, mislim da je završen ceo Blueberry i Riđ Obradov će praktično pratiti taj neki ritam, ići će onako dve knjige i 2-3 puta godišnje i to je to, znaš, tako da mislim da će to dosta onako brzo da ide, jer u principu, veruj mi, ja želim kolekciju Blueberrya, ovog Riđ Obradova na ovom stolu, meni posebno. Pa, šta mi se još javilo dok smo pričali? Inkal je, pre Inkala je izašlo, Inkal je izašao, tog, zato moram da odvojim mesto u kofer na sajmu. Eto, da ima nešto. Da, Inkala furamo, mislim furamo Inkala, objavili smo to pre Inkala, objavili smo Tehnooce, objavili smo Metaborone, objavili smo pre Inkala. To je solidno, ovako, posebna polica za... Ima ona Kasta Metaborona, ima, ne znam da li ima još išta od meta, ono, to celog tog žetoverzuma što je ono, ovaj, objavio. Lozelove stripove, to smo isto ono, Petra Pana radili, koji ima tu posebnu draž neku, kao neka dekonstrukcija. Ja mislim tu reč dekonstrukcija, znaš, ono to, ne zato što je loša reč, nego prosto se suviše rabi, znaš, ono, kao kad godiš nekome nešto da napraviš, kao da mu zvuči zanimljivo, ti mu kažeš, e, ovaj lik ti je dekonstrukcija, znaš. E, dobro, nije sve dekonstrukcija, ali ovo je malo u tom smeru, zato što
nije pričao Petru Panu, čak sam čuo komentar da je neko napisao na Facebooku, to mi najbolje, kaže, kakva vam je ovo zvončica droljasta na korici, kao fuj, pa nije ovo za decu. Ja kažem, da, nije za decu, verite mi, nije za decu, ovaj strip nije za decu. To je priča o nastanku praktično Petra Pana, ne ona priča koju mi poznajemo i crtače. Mračna je. Dakle smo kod Mračne. Mračna je moj trenutno omiljeni strip koji smo objavili, to je sad izašao za salon, pored Aristofanije. Fantasy, koji kriš kliše, znaš, ono, ti si, za koji si mi rekao da je kliše, da, za daj. Da. E, Mračna je kliše, postavka. Pa da. Sad ovako, imaš princa, imaš princezu nevolji, imaš tri veštice koje šalje princa na pohod. Aha. I sve to zvuči onako klišeizirano, tako. E, onda te sastavi onaj Mračna i uništiti sve što misliš da znaš o fantasy žanru i tom uopšte, celoj toj priči. Da, zato što ono, mislim, ne smijem spojlovati. Ove, da, nema da spojloviš niko, ne. Neću da spojlovim, ali totalno ti izvrne tvoje očekivanja od onoga šta očekuješ u stvari od priče. Znaš, očekuješ neku linearnu priču, sad će onda spasi tvoju damu i nešto se tu se desi. I te kako se desi, mnogo toga se desi i nije ni malo sve čarno, veselo i tako dalje. I dobro, Aristofanija radi Dorison, to je onaj Treći zavet, Long John Silver, to je prilično dosta ono, popularno ovdje, šta je sve izašlo, Asgard, Phoenix Press objavio, ne znam, West, jer on je radio i West, tako, nije. U svakom slučaju, Aristofanija ti isto negdje prelazak, ono, 19. 20. vek, imaš ono, neka industrijska revolucija, imaš klince koji tu ostaju sami na vetrometini nemilosrednog sveta i imaš bakutu koja se zove Aristofanija, koja je na neki način veštica. I sad ona njih treba da uputi u tajni rat koji se vodi između dva magijska društva, zlog i dobrog, naravno, i onako opet Petropanovska priča, znaš, koja ima mračni twist opet sve. Opet nešto s djecom. Da, ima ta čitavu ediciju, ćemo nazvati Djeca u nevolji, zato što imamo Same gde su deca u nevolji, imamo Aristofaniju gde su deca u nevolji, imamo Paper Girls gde su deca u nevolji, to će biti pod sekcija i da, viš mogu i da predloži marketingu da radi neku akciju, box set deca u nevolji, znaš. Eto. Zapisat ću. Ja, ajde, čekaj, šta još da krenemo, da dugo ovlačimo još sa mangama. Konstantin, ajde, da se vratimo na ove... Da DC, na mainstream. Da DC i na Marvel generalno, to super heroj što ima... Ima što hoćeš, ima to na toga, da. Ajde, ja ću da izvojim besplatno Hulka, to je meni oko apsolutni favorit. To mi je apsolutni favorit od svega. Prihvatam ovaj Krivsen za besplatno Hulka. Yes. Krivsen za besplatno Hulka i Krivsen za to što je obiljen u četiri knjige, ali ja nisam to da održem od na šest ili nešto tako, to je bilo onako... Ajde da sve to spakujemo što manje knjiga da dobijemo celokupnu priču što preko. Mnogo, mnogo dobro. To je završeno. Opet ta omržena reč dekonstrukcija lika, ali stvarno Jojn gradi izvrne ga ko rukavicu, onako ga uzme kao postelin, izmiječi ga, udara ga, gazi ga i onda ga ovako stavi. Znaš, ajde kao sa Halkom, u principu i sa većinom tih likova iz te superherojske ergele koji su stari od sina ovde zajedno, to je rađeno više puta, samo 7 rebootova, retkonovanje milovi ovde, ali ovo je ovako baš temeljno. Ovo je baš onako mu objasnilo i ne znam kad je zadnji put napisana tako priča, koliko i kad će biti napisana. Čuo sam čitao ovo što je izašlo posle, mislim zanimljiva je postavka ovoga što je posle Besmrtnog Kulka, promenio se scenarist, promenio se crtar, sve se promenilo, ali nije to. Znači, nije to Besmrtni Hulk. Šta još imamo od te Marvelovštine? Imamo dobro, Daredevil posljednji dan, i to predivan strip, to sam isto kumije molio da objavimo, zato što je rekao, ajde nešto još od Daredevila da objavimo, stvarno što valja, i onda kad je bilo kao Power Rock, šta? A da bude, ne znam, zaokružena celina, da ljude ne uplaši, znaš, ono kao, da će to biti, kad smo već Hulka cepamo u četiri knjige, da ne bude i Daredevil.
I onda je kako daj poslednji dan, znaš, ono strip koji je Daredevilu i koji kreće tako što na prvoj stranici Daredevil pogine. I to stvarno pogine, mislim, nije ono kao finta, znaš, ono nešto će se desiti pa će onda se vrati, ne, neće se vrati, mislim, to je ono kao kanonski zadnja priča o Daredevilu, koja nije o Daredevilu, a jeste. Zato što onda onaj Ben Urich, istraživački novinar koji je čest gost u Daredevilovim stripovima, on u stvari istražuje kako je došlo do te njegove smrti i koje su te posljednje godine njegovog života, znači ono, a šta se tu sve izdešavalo. Tako da to je onako baš preporučujem i nije debelo, znači to je ti isto kao ovo, znači jedna knjižica pročitaš i kao mozak na otavu savršeno, znači upakovano. Šta još imamo? Imamo viziju, to, je, to sam ja privodio, to je ovaj, Tom King, mislim to je strip koji ono, Tom King je danas ono, veliko ime i šta god on napiše i potpiše, to svi se otimaju, znaš, da objave. A vizija je strip koji Tom Kinga smesti, ono, taj tron. I ovaj, kako sam ja to jednom objasnio, pa su se svi smijeli, ne znam, kaže, ne znam, on je robot, jel tako? Yeah. Ovaj, ona je, on napravi sebi ženu, android, dobro. Robot, robot, daj se ne lažemo. Robot je robot. Ovaj, android, dobro. I, ovaj, i on reši da živi američki san. I da ima kuću u predgrađu i da ima ženu i dvoje dece i psa i kažemo da auto im ne treba zato što znaju da lete. Ali ovaj, to je poenta svega, znaš, i sad šta je jedan android ovaj, je spreman da uradi da bi zaštitio svoju porodicu i da bi je sačuvao na okupu i da li se po tome razlikuje od nas, smrtnika, koji smo isto spremni mnogo toga da učinimo za svoju porodicu i u stvari šta je onda android, da li, mislim, da to što ima žice ili njegovi postupci, znaš, to je dosta onako zamuljeno. Znači, to je jedna onako scenografija superherojska, a u stvari je veoma dobra, dobra thriller slash slice of life. Onako, upakovan u milje superherojštine, da ti ga onako lakše proda. Kažeš, evo ovaj superherojski strip, pa kupite, a onda ću ti prodam mudrost koju nisi očekivao. Navlači ljude da čitaju. Navlači ljude da čitaju ozbiljne stvari, da. To je super kod Tom Kinga. To je od nekih Marvelovih naslova, dobro ima to i za Tajne ratovi, da se ne nabrijam, ono, mogu, mogu da... To su tamo serijali, što kaže, koji idu svojim tokovima. Da, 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 da. Ali, ovaj, a DC-a, DC-a, dobro, to znaš si, Batman, ja znam se, Sove? A, Sove su već, ihaha, izašle, mislim da je to neki, to su ovi marketing službe imaju tu foru neku kao ajde malo da vas podsjetimo šta smo mi nekad objavili, da, znači, ja mislim ja sve to držim u glavi i onda ovaj, vidim nešto sad izašlo, kao kako ovo izašlo davno, znači ono, nabrajam sebi godine koliko je prošlo tada i onda kao ne, budalo to je, oni to podsjećaju ljudi da je to izašlo, znaš, ali evo taj Hellblazer mi je posebno drag, zato što je na lepo upakovana priča, zato što je ono samostalni grafički roman, kako ga nazivaju, ne bi nikad upotrebite izraz grafička novela, jedna vila izgubi krila svaki put kad neko kaže reč grafička novela. Ovaj, i Mike Carey je posebno super što je Draško pomagao Mike Carey na prevod ovog stripa, dao mu neke reference, ovaj, njega cimo, znači čovjek je stvarno se iscimo, da smo čak na kraju Draško bacio zahvalicu njemu, pa je onda ga iscimo i da radi intervju za Vreme. Ovaj, sa Mike Carey. Ne, Carey je super što kaže od da, on od nema... radnih dana od Lucifera, pa da, ono, da. Ono se je bilo prilično dobro i mislim, pročito se godinu njegovih romana. Da, on je još super pisac, znaš. Kao prebacio ono deljenju za romane, kao Mike Carey. Ovdje će ga Draško, volim to. A ne, pazi, znaš šta je, on, imaš ono, Ennisove, što Hellblazere, što Propovednike, što ovo, što ono, da on uvijek zna da malo ode over the top sa svim, znači ono, da ga pretera sa psovkama, da pretera sa blood and gore, znači ono. I imaš Mike Carey-a koji to uradi sve, možda u istoj meri, kao i Ennis, znači ista količina psovki, pa tu negdje, pazi, ali su strukturirane, one su na mestu, ti njih ne primetiš toliko ni te vulgarnosti, ni toga svega, zato što je on dobro smestio i dobro pozicionirao sve te elemente. Nisam sad sigurno kakva to vrsta preporuke.
Kao psuje, ali primetiš. Ne, ne, primetiš i umiriš od smeha, ali ti nije vulgarno, nije aha, ti neprimereno u tom trenutku, ne kaže ti ono... Opravdano je kontekstom. Da, da, opravdano je kontekstom i opravdano je uopšte... I Blood and Gore je u njegovim stripovima opravdan samim kontekstom stripa, znaš, nije ono samo radi šoka da te nešto onako zapljusne talas krvi i psovki, nego ima tu razlog zašto je to tu. Kada možemo da očekamo još? moja, da, pitaš mene lično, znači moja velika želja je da se objavljuje još Hellblazera, ali s obzirom koliko je to obiman projekat i koliko treba pažljivo pristupiti njemu, mogu samo da poručim da bi onima koji donose te glavne odluke u Čarovnoj knjizi mnogo pomoglo kada bi znali da je to ima prođe, znači ovaj Hellblazer i ona dva što su izašla prethodne godine, ako imaju dobru prodaju, mnogo će lakše da se proturi taj ovaj moj pitch da se radi još Hellblazera, znaš. Da, dobro, spakali smo. Ekstremno ne moram mi na streamu da, dalje, tako da rečem. Pokušavaš da izbineš manje upor? Ne pokušam. Može. Ili ne moram. Ajde, kaži, imamo pitanje, brojte. Da li u planu izdaje neki domaći strip autor, da ne kažem po motivima neke pice, to u podnevi? Da. To je sad teško, te odnosi teško pitanje. To jeste teško pitanje. Ja volim strip autor. Ne, kapiram. Ja bavio sam se ti, bio sam skoro u Milanu, pa znaš šta, meni je pala velica. Znaš ti što oni svi izdaju. To, ono što mi čitamo, kao, što smo čitali kao lektiru u osnovne škole, oni tu imaju stripus. Sve to stoji, ali postoji jedna stvar da ljudi koji crtaju stripove imaju nezgodnu naviku da žele da budu plaćeni za to. Ne znam zašto, mislim, stvarno razmaženi su. Ali mnogo je veliki projekat sa veoma velikim rizičnim ulaganjem da daš nekome da nacrta strip i kažeš sad ćemo da ga objavimo. Okay, to rade neki izdavači, eto, Forma B mislim da je radilo onaj... Ja mislim, da, bukvalno 100% domaćih stripova, domaćih autorova, jer kod nas su strane licence. Da, ali to je... To trenutno, nažalost, tako funkcioniše, živi nismo kad će da to se promeni, ali kao, bit će i toga. Ali meni je nekako uvek u glavi, možda sam ja malo opičen po tom pitanju, ali ovaj, za mene je strip. Nije mi bitno da li je pisac, crtač se preziva na Ić ili je geografski sa ovih prostora ili nije. Ako je strip dobar, on će naći svoju publiku, on će naći svoje mesto. Eto, vidiš što Subić radi, znaš, ono stigo je do Batmana, do ne znam, Riddlera u stvari. Imaš silne naše neke autore koji su uspeli da probiju se i u Francuskoj, i u Americi, i u Italiji i tako dalje. Tako da, u principu sad, da li taj čovek koji je crtao za Italijane ili za Francuze neki album se računa kao domaći autor, domaći crtač, ili se računa kao strani licenci crtač. Znači, opet, tu su neke zamućene granice, ali opet, namenski da uzmemo sada, kažemo, nekom crtaču, a ja sad aj ti nacrtaj po motivu narodne pripovetke taj strip, a da ne znaš ni kako će na kraju proizvod konečni biti, to je mnogo, mnogo veliki projekat i mnogo rizično, na kraju krajeva, retko ko to tako radi. Ja mislim da je jedini razlog zašto možda bi tako nešto trebalo raditi jeste što domaći autori imaju domaći kontekst koji može da da drugačiju predstavu u odnosu na neki strani kontekst koji imaju strani crtači. Ali sa ekonomske strane, da. Da, saglasan sam, ali pazi ovako, znači, bilo koji dobar crtač, znači, koji očekuje da bude plaćen za svoj posao, mi ne možemo da pariramo stranim izdavačkim kućama sa njihovim cenama koje oni daju za tablo, jer ti kad crtaš strip i kad prodaš strip, ti ga prodaješ na tablu.
Znači, koliko tabla se napravi, 46 za jedan francuski album, ti ćeš dobiti određenu količinu novca za svaku tablu, plus ako radiš naslovnicu, to će biti ekstra plaćeno. Te cene su, ne znam da ste upoznati, ali to ide i do, ne znam, 300-400 evra po tabli. Znači, ti da bi objavio strip od 100 strana, ti moraš samo crtaču da daš ogromnu količinu novca. Znači, mi ne možemo, Francuzi to mogu da, recimo, uzmu i da plate tu količinu, jer njihovi tiraži plus to što će prodati prava za strana tržišta, to opravdavaju. Mi ne možemo parirati s tim. Onda, šta se dešava? Tebi su onda na raspolaganju samo stripovi koje neko radi fanovski, koje neko radi iz hobija, pa ti onda ponudi da kupi. A opet, to nisu stripovi koji jedan u 100 stripova koje ti tako ponudi, ili jedan u 1000 čak, će imati neki potencijal da stvarno kažeš, evo, ovo želim da objavim. Ja svakom ekonomskom stranu samo sam htio da kažem koji bi razlog mogao da bude. Da, da. Ne, ba, imam, da. Ove domaće pišti su ono, prodavanije od stranih, ali kao... Mislim, ja sam tipa, ne znam, 25. Ovaj scenograf, ovaj naš domaći, Milenko Jeremić, čovjek iz svetske farce, stvarno, ja sam ga upoznao slučajno, u šumu šude, nije bitno. On je meni tada ono, strip, francuski strip koji je izdao njegov naučno fantastični strip kom ima motiva naš, da ne kažem epos. E sad, koliko je to, mislim, da li je to moguće neka saradnja tipa Popola sa strancem koji bi nešto izdavao tamo, ali i ovde da se proba nešto, da stvarno mislim da naša neka, pojma ne, ne mogu kažem epska, već sigurno ima u književnosti, da li to ono što se predanje prenosi, ima bogatih priča koje bi se mogle u strip predočiti, pa prodavati ovdje, ja čisto pogledam kao bogatstvo domaće. Pa da, ali kao, znaš tako, ostatak sve to je bio zadiljen našom epikom u trenutku kad je Vuk Karadžić prevodio, trenutno nismo u tom stadiju. Lagano, prosto niko to ni ne nudi. Znači, treba da, ne možemo mi kao izdavačka kuća, nego treba neko da dođe da ti pošalje na mail i da ti donese takav strip i da kaže, evo, ja bi da objavim strip kod vas, izvolite, pročitajte, mi da uzmemo, kažemo, valja, ne valja. Znači, to je naše, tu se završava naša neka odluka po tom pitanju. Ok, ajde sad da pređemo na ove stripiće ovde, nogice. Stripiće. Pazi, kukaju ljudi za mange odavno i stalno i kontinuirano i da. Ima super naslova, sve je to meni jasno, evo, drago mi da je vi dospjeste do toga. Otkud ova tri naslova i šta su ova tri naslova, nisam ništa do ovoga čitao, četiri, nemam pojma šta je ovo. da. Pa pazi, ideja o radu mangi u izdavačkoj kući Čarovna knjiga je, kako da kažem, već dugo vremena... Pa potom da nije ništa sporno, nego nije, kao prosto logistika je takva. Logistika je takva i tako su procedure jednostavno sa Japancima, da je to veoma teško i veoma nekad i nemoguće dobiti neka prava. Pa ponavljamo svi onu priču kao Japanci kad čuju koliki su nama ovde tiraži, oni ne žele da potežu papirologiju za toliko i kao batale priču. Da, i u principu negde moraš krenuti kad smo mi na kraju rešili, ajde sad kao uzet ćemo to, dobili smo jel, odgovor pozitivan da možemo da uzimo neke serijale, naravno neke si morao da počneš i onda tako je to krenulo, pa krenulo od onoga što se nam sviđa. Znaš, ono, Alita, Borbeni anđeo Alita, to ti je serijal od 9 tankobona, odnosno 9 ovih knjižica, radio ih je... To se reći umereno kratak. Umereno kratak, da. U stvari veoma kratak u odnosu na ostale neke japanske serijale. Eto, One Piece spomenuti, ima stoji nešto, a nije ni završeno u Japanu. Ali eto, Yukito Kishiro je... On je počeo da radi negde 1993. godine. Ali tu. I taj osnovni serijal je spakovao u 9 tih knjižica i to je krenulo, znači, kod nas u maju i završće se u januaru. To će biti ceo. Cela priča onako, jedan cyberpunk, klasik,
jedan ono distopijski svet, znači imaš gore ta neki grad koji lebdi na nebu, koji se zove Zelen, i imaš dole bukvalno smetlište, kako se zove grad smetlište, koje živi od toga što otpada od ovih što pada od ozgo, znači oni žive, ne znam, ono, raspad sistema, totalni i totalna anarhija, olovo zbačaršija, i, ovaj, i tu jedan doktor za androide pronalazi tog kiborga Alitu, kog popravlja, fino, lepo devojčica, i sad on kao ono, on želi da nju ko svoju čerku podigne, međutim, ovaj, on skonta da ona učitana u svojoj unutrašnjoj memoriji, ona nema sećanja, ali imate neke instinkte, tako da kažem, i ona vlada tim nekim borbenom veštinom Panzerkunst. To ti je kao došlo s Marsa, kad si bio rat sa marsovskim kolonijama, i onda su ti kao koji su, ratnici koji su se borili tom veštinom borbenom, su bili nepobedivi. I ona tu kreće u jedno onako epsko potrebu, pazi, mislim, u tim tankobonima, znači, se vreme onako prilično sažima, znači imaš neki događaj koji se niže od godinu dana, pa onda preskoči, ne znam, 5 godina, pa sad imaš nešto što ona radi posle 5 godina, znači sve u stvari se vrti u toj misterije šta je Zalem, taj gore grad, odakle je ona došla, odakle ona tu, i kako je nastalo to smetlište, taj grad dole gde ovi ljudi žive. I imaš dosta onako nekih i omaža i heavy metal muzici i drugim stripovima, imaš recimo u prvom tankobonu Alite, imaš bukvalno preslikanu scenu iz Bizlijevog Robotog Boga. Znači, kad on sedi onako sa onom depovom glavom između ovaj, nogu i drži onako ruke, imaš bukvalno jednog negativca u prvoj Aliti koji isto tako sedi sve sa onim kariranim tartanom, znači preko ramena. Znači čovjek, a pa se to izišao razmak od 6 meseci, znači on je u Japanu nabavljao Čito je Bizlija, znači i onda je uzor rekao, aj se ću da ga omažiram, znaš. Pa imaš onda ovaj forač, jedno, dva tankobora su dvije ko velika pljačka voza, znaš, ono totalno divni zapad, ono neki ceo taj ambijent, ono ne možeš da veriš. Ovaj, tako da je veoma drago, onako serija, veoma lepi, kratak, mislim imamo nastavke kasnije, sad da ćemo mi jednog dana raditi te nastavke, ja sam uvek... Potom potom završiš sve. Potom potom završiš ovo, znaš. E sad, Oštrica besmrtnika Hiroaki Samura, to ti je ono neko doba Edo period, to ti je 18. i 19. vek. I imaš Ronina, jednog samuraja bez gospodara, koji je napravio žešći stanje, da izvinite, i pobio je 100 čestitih ljudi. I onda je, mislim, desi se čovek, znaš. I sad je on besmrtan. Neka bagica, Jaobi Kuni, koja ima 800 godina, mu je dala besmrtnost dok ne pobije 1000 zločestih ljudi. I to je kao njihova nagodba. I on sreće jednu devojku, kompletnu devojku, Rin, koji su neki likovi pobili porodicu, jer je to vreme kada su škole mačevalaca, su međusobno bile u ratu nekom, znaš. Mir je u zemlji, ali unutrašnje trvenje, tako nešto, i sad imaš to je jednu školu koja se zove Itoriu, koju vodi jedan lik Kagehisa Nocu, koji je rešio da sve ostale škole izdominira, i on je bio njenog oca i majku i tako dalje, i ona hoće se osvetiti toj školi, i ona pronalazi Manđija, koji je glavni lik serijala, inače Manđi i nosi na leđima znak Manđe, odnosno kukasti krst. I to je bilo ono, morali smo stavljamo u prvi broj objašnjenje da taj znak Manđe nije nacistički kukasti krst, isto nam se desilo i sa tokijskim osveticima. Mislim, svuda u svetu to imaju tu foru da stavljaju u Japanu Manđe znak je nešto pozitivno, a kod nas ima negativnu konotaciju. I ovaj, super kod Oštrica u stvari što je Hiroaki Samura je akademski slikar. I on ima taj stil, gde malo meša tuš, malo meša olovku, malo to naša priča, anatomski malo dobar, nije ono klasičan japanski sokica, ovoliki, znaš, i to sve, ovaj, nego ima tu baš onako lepo, i te scene borbe su kod njega ko ples, onako, kabuki pozorište, znaš, ono, baš onako raskošan i lep, s tim što ima tu neku crtu panka, znaš, ono, imaš likove koji su, mislim, samurajska doba, oni mu ako trše u fizuru i ne znam, masku preko lica i nosi neki mač ludački, i taj Manđi sam nosi 20 i nešto mačeva sa sobom, mislim. I onda ga prepadnu na ulici, on kao, ovaj, ti si nenaoružan, šta ti možeš protiv nas, a ono samo ovako povuče jednu uzicu, ono vidiš dole popada 20 mačeva, i on kao, šta je bilo. Ovaj,
Tako da je zarazno s tim što Oštrica Vesprahnika ima 30 tankobona i prilično je dugačak projekat, znači mi ćemo, pošto ga, mislim da izbacujemo jednomesečno, tako da će to nekih 2,5 godine da izlazi, u stvari još 2 godine. To je pristojan ritam. To je pristojan ritam, zato što, pazi, mi smo toliko dugo čekali na mangi ovde u Srbiji da mislim da sad dodužavamo i da ljudi žele da počitaju tu priču, te priče do kraja. Imaš ljude koji iskupljuju mange i čekaju da završe serijal da bi ga prošli. Znaš, mislim, to je malo isto nezapalno. To je nastrano, ali ovaj... kupim to, čitat ću ovaj, ne znam. Okej, okay, nisam, stavio. Ej, ja razumem, zato što kad čitaš nešto ne završi... Pa ne, razumem ja, ovo je nezavršeno samo kod nas, znaš, ko je hteo ovo da pročitao ga 7 puta, ono kao... Ovo... recimo kao kad čitaš Martina i onda hoćeš da ga ubiješ zato što nisu izašli zadnje 2 knjige. Dobro, tu smo ono kao... Da. Dobro, ne, tu smo ovaj, ostali ubiveni u živac, ali ovo su sve kao klasici neke, nije da, ovo... Da, Alita i Oštrica su klasici, Tokijski je moderna stvar, to je ono, krenulo da izlazi 2017, isto ima 30 tankobona. Sad su isto Takemichi Proštoškin Bići, ovaj. Takemichi Hanagaki, zvani Takemichiko. Zašto je Takemichiko? Zato što je to deminutivo Takemichi. A ljudi su mislili da je Takemichiko, kao Mičko je fazan. Ovaj, ima lik tu Miki, koji ljudi zove deminutivno, znaš, ono, Stepaj. I, ovaj, i onda, ne znam, svog najbolji prijatelja zove Draken, odnosno Ken, a on ga zove Kenčine. Znaš, i sve žive tako nervira i onda prvi put kad sretnu tog glavnog junaka Takemichija, on mu kaže, ovaj, a gde si Takemichiko? I ovaj, što je fora? To je priča o bandama. A Ken Wakui koji je pisao i crta, odnosno pisao i dalje i crta, da još nije završena manga, završće se ove godine i imaće 30 tankobona. Takođe skromno, znači. Takođe skromno, da, po obimu. Ovaj, on je bio član bande, ulične bande u Tokiju. I onda je tu dosta onako napravio veoma onako lepu plejadu karizmatičnih likova i među ostalog i taj vođa te bande, Tokyo Manji bande, ovaj, Miki je, kako zovu nepobedivi Miki, i onda ti asocijacija prva, i to je Kenda koji je rekao Miki O'Neill iz Snatcha, One Punch Miki, tako zvani, jer ovaj isto Miki je neki on, majstor borilačkih veština, i, a mali je, kepec onako, mislim, je klinja, sa plavom kosicom i velikim okicom, znači onako japanski, naravno, klasičan stil, evo to je ovaj, i onda kad tri glave veći lik od njega, znaš, mu priđe i nadnese se na njega i ove ga nogom samo jednom obori u jednom potezu i svi ovako. Znaš, ima mnogo te borbe, ima to ono ulično, bande, znaš, ono, bijemo se, ali je dosta priča onako o značaju prijateljstva, jer on... Kad su sve tole tipe. Kad su sve tole tipe, da. Jer šta je fora, ima tu i malo SF fazon, zato što ovaj, taj Takemichi na početku tog prvog tankobona saznaje da njegova neka, on je totalni loser, ono, znači lik koji je ono, totalni gubitnik, ali sazna da njegovu devojku ubila ta neka Tokyo Manji banda, to vreme, koja je neka mafija bukvalno, i onda on istog dana skonta da može da skače u prošlost 12 godina, ali tako da skače u sobstveno telo 12 godina u prošlosti. Znači, on je opet klinac i on je opet u onom trenutku kao da sklizne u sobstveno telo i on počne da istražuje nastanak te Tokyo Manji bande, da se prijatelji s njihovim vođstvom, jer oni su tu samo totalno ono geng ulični, nisu postali mafija i dalje, i on hoće u stvari da spreči da se te likovi pokvare, da postanu zlikovci, da postanu kriminalci, on pokušava provali šta se tu dešava i kako ispravi jednu stvar, vrati se u sadašnjost, opet ne radi, ajmo nazad, znaš, i tako se to vrti u tim ciklusima i evo, i dalje traje. Sad traje konačna bitka već nekih 50 pogodina. Tako da, super je, hit je, za klince je fenomenalno, oni ga obožavaju, a prvo ti kažem i mi matori, ja sam se navukao na njega, znači, ono kad sam ga čitao, ja sam prvi put čitao Tokijske za vreme korone, ono je lockdown, i onda sam sedeo, znači, ono kao 150 poglavlja kliktao F5, i ovaj, ima pitanje, da. I onda sam se onaj navukao na njega, znači, onda kao, eto, to je pitanje, zašto smo objavili Tokijske osvetnike, sviđa mi se. Ali, to je jedan od problema sa mangama, to kao
baš ide, kad ide to da. Baš ide i onda ti treba dalje, onda samo ne treba odugovlačiti sa izdavanjem. Znaš što je fora kod mange i što je super kod mange, recimo meni sad ono, neko će me razapeti, ali u odnosu na super junake da imaš što gledaš hiljaduributova, hiljadu ono, ajmo iz početka, ajde gde si sa ovo, gde si sa ona, kriza ova, kriza ona, crossover ovaj. Brate, mango, imaš chapter 1, chapter 100 i čitaš ga redom. Znači, to je to, nema više, nema nekih moćnih strana, linija, kontinuiteta koji moraš da pohvataš. Znači, čitaš, brate, redom i to je to. Izvim, rekao si da je za decu zgodno. Koji, u kom uzrastu? Pa, moj klinac ima 9 godina, ja mu još ne bi dao, znači još recimo godinu, dve dana. Mislim da je to negde ono 11-12, pa to oni zovu shonen manga, znači tinejdžerski uzrast. Oni imaju Japanci tu podelu, oni nemaju klasičnu podelu na žanrove i na sve, nego oni imaju shonen, to je za tineđere, imaju seinen za odrasle muškarce, imaju za žene, za devojčice, za decu, za ove, za one, znači imaju podela tih ludački. Ali, recimo... Koji su ostale žanrove? Sve, ove sve su tri seinen. Seinen, to ti je, bože, seinen, shonen. Sve su shonen za, tako, tineđerske, s tim što, kažem ti, to može i stariji da čitaju, mislim, ja sam se, Alita je možda najbliže našem nekom, ono, sensibilitetu, jer je ono, to je baš onaj cyberpunk, kada se kao Kira, kao i Appleseed, kao i Duh u oklopu, znaš, to su te neki klasici SF-a, ono. I evo sad, da, sad od ovog meseca kreće četvrti serijal, to je Full Metal Alchemist, od 26, da, yes, to sam ja rekao. Inače, zašto Full Metal Alchemist? Zato što to je moja omiljena manga, opet. Sorry, ja biram. Zato su urednik da biraš. Da. I to sam grebao i dosađivao i molio i ajmo i kaće i kaće i udario sam laktom u zid kad su rekli da smo dobili pošto sam uradio ovo i onda je bilo ono, jao, i razvalio sam lakat i 27 tankovona, najbolja priča o mangi koju ko može da ikad čita. To je takođe umereno pristojno veliko. E to recimo može da čitaju klinci tako, 8-9 godine, pa ali, i da. Ali je takođe odličan izbor, zato što je to old school manga koju kao voli maturani, voli klinci. Da, pazi. Ima dovoljne ekranizacije, rebootova i spin-offa. Da, i da. E vidi što imate, rebootova, spin-offova i sve ostalo. Gde? Mangama? U anime. A dobro, anime ne pratim iskreno, ne mogu sve da pratim, zato što ja čitam mangi. I onda, ako pročitam mangu, ne mogu gledam anime zato što mi je dosadno, više volim čitam. A ako ću da gledam anime, onda će mi upropastiti mangu, ona namjerno ne gledam anime da bi mogla da čitam mangu i onda sam u začaranom krugu, znaš, ona kao Ouroboros. Full Metal Alchemist su zapravo snimili animu pre nego što je izašao strip, kompletno. I onda su morali da snime ponovo Brotherhood koji je postavio. Jeste, jeste. Zašto? Znam da bilo nekako. Dok je izlazila, oni su snimili kraj, to tome je kraj drugačije. Onda kad su snimali Brotherhood i ovaj... Metal su se završili u isto vreme. To snimili su mu seriju. Snimili su mu seriju, da. Samo ne vjerujem da će ovi toliko da izmeni kraj. Game of Thrones Brotherhood. Da, Game of Thrones Brotherhood. Ne, pazi, Game of Thrones, sad sam zbunio. Full Metal Alchemist, ili ti čelični hemičar, je priča koju, to ti je ono kao Disney, nije Disney, mislim Disney je klinački, ali kao recimo u sagi Yojimbo, kao te neke all ages priče, znači, plakaćeš s njima, smećeš se s njima, volit ćeš priču, volit ćeš likove, bukvalno je savršeno u svakom pogledu. Verujem da sam pročito manga, imam one 3-in-1 edition, znači je 3 tankobona u jednoj knjizi i onda 9 tako knjiga. I verujem ovako mator konju 45 leta, ja sam ga pročito jedno 3 puta celu mangu i raspokao sam se svaki put na kraju, a majke mi sam se raspokao, ne stidim se da kažem. I onda sam, to je jedina manga koju sam odgledao anime, taj Brotherhood, da bi vidio kako su radili kraj, da me toliko oduševljava na kraj koliko je dobar. I, brate, raspakao sam se na kraju anime, jako znaš što se desiti. Ne. A prevod, je li rađen sa engleskog ili japanskog? S japanskog, ne, ništa se ne radi sa engleskog od mangi. Sve radimo sa japanskog i uopšte nas ne zanima ovaj engleski prevod, odnosno američki prevod. On se eventualno nalazi na koricama zbog brenda, čisto da ljudi prepoznaju da je to taj brend.
kod tokijskih osadnika je trebalo da stoji zato što oni imaju isto japanski natpis, pa onda na engleskom, kod ovih ostalih, znači Alita se ni ne zove Alita na japanskom, nego Bun. Tu smo jedino, ovaj, zato što je Alita međunarodno poznata, kažeš, Bento je Rodriguez snimio film o Aliti. To je recimo dobar film, stvarno. Ovaj, a Blade of Immortal u stvari isto, Blade of Immortal je neki brend koji ljudi prepoznaju, ali Full Metal Alchemist će se zvati Čelični alhemičar i za sve tri imamo, znači, tri prevoditeljke, Dunju, Nevenu i Adrianu. Adriana prevodi tokijske, imamo, znači, japanske originale, direktno sa njih ide i ne zanima nas usklađivanje sa animeom, sa engleskim nazivima i to radimo direkt iz originala. Čak i u Aliti, recimo, mi smo stavili naslov, zato što i Japanci stavljaju sad naslov Alita, ali imena Zalem, recimo, kod nas je Zalem zove grad onaj na nebu, u engleskom je Tifares. Tifares, oni su ga promenili, što je totalno bez veze, ko počita manga do kraja skapiraće zašto mora da bude Zalem. I zato to postoji taj problem, jer često ljudi gledaju anime ili čitaju piratsko neke izdanje na netu i onda kad se susretnu sa nečim što je prevođeno direkcije japanskog, dođe ono kao, pa ne, zašto je ovako? Pa zato što je tako originalno, znaš. Recimo sad se desilo kad smo objavili Čelične hemiče, nama čovjek kaže, a zašto prevodite što niste ostavili original naziv? A ja ovako gledam, kažem, dobro, znači Hagane no Rokyushi. Ja kao, šta je to? Pa to je original naziv Čeličnog alhemičara, znači on se ne zove Full Metal Alchemist na japanskom, on se zove Hagane no Rokyushi. Ili kako se već izgovara to, Rokyon Kyushi, ne mogu da izgovorim. A ti kao urednik si čitao na japanskom? Naravno nisam, hvala Bogu, imam zato imam prevoditeljke sa ovaj, japanskom koji mi objasne i kad mi nešto nije jasno, oni mi objasne čemu je tu začkoljica u prevodu nešto, ali super prevod. Jesmo nešto preskočili bitno. Ajde. Niko ništa. Ajde vidi levati u komentarima na stringu, ali ima neko nešto da pita. Moram i na to da se navijem. E vidiš, ajde da. Pitajte. Kaži. Ja bih se to prvo vratio samo na Subića, što ste pominjali, da? I Ruan. Ima li to u planu? To bi se uklopilo odlično u... Pa nije ni počeo da izlazi, mislim, on će sad u oktobru da izađe prve sveska, pa će na dva meseca da izlazi po jedna. Hvala dano, prvo da ga završi, mislim... Da pročitam, mislim... Svakako, ako je... Tri osobe gledaju i nema komentara. Okej. Okay. Znači više osoba i ovde nešto je u streamu, tako da... Navi, svi ljudi koji će pogledati... A, naknadno, da. Lečite. Da? Još jedna, a za mangi, što se tiče mangi, šta očekujete od sajma knjiga, u smislu, da li je to prilika da se mlađima prodaju i ostale izdanja, da se zainteresuju za ostale izdanja, ostale škole stripa, ili je manga za sebe i ima svoju publiku? I... Pa, pazi, mene oduševljavaju klinci koji čitaju mangi, iz više razloga. Prvo, to je publika koja, recimo, uopšte nije upućena u bilo kakve druge škole stripa. Mislim, nije upućena. Oni čitaju mange i kad je krenulo da izlazi manga, oni nikad nisu čuli za čarobnu knjigu. Znaju za Dark Wood, zašto je Dark Wood izdavao mange, ali većinu njih ne zanima drugo ništa. I onda me apsolutno oduševilo što sam shvatio da oni čitajući mange, odlazeći u striparnice, čarovne knjige, Darku, da sad počinju da se interesuju za različite druge... Da, i gleda sam jednog... Pol video i druge stvari da počinju. Ima jedan zebra, ovaj, mnogo simpatičan ono, youtuber koji recenzira te mange i anime i svašta nešto radi. I ispadne mi tako kad vidim da nešto pominje neku mangu. I on kaže da ga je prodavac... čarovnih knjizi ili u Dark Woodu u Nišu, pošto dečko iz Niša, nagovorio da uzme neke druge stripove, što je opet super. Znači, mange su ono njima, ono što su nama bili Bonelli stripovi. Ja sam odrastao na Bonelli stripovima, mislim da smo pola nas odrastali na stripoteci, Alan Ford i Bonelli stripovima. I onda neko je fakat ostao na tome da čita Zagora, ne znam, Texa Blacka, neko je krenuo da čita sve ostale druge škole stripa i nije prestao nikada. Ovaj, tako da to njima je manga, način da uđu u svet stripa,
neko će čitati samo mange, što je okej, okay. Neko će od mange preći na Francuze, doći na kraju do Baudelaire, ali će doći do Taličnog, ili će doći do Spiroa, i to je fantastično. To je neki normalan proces. Da, ali pitao si za najmlađe, u principu ima hrpa ovih francuskih koji su za... Za mlađi uzrast. Pa da, Spiru, Marsupilami, Talični, Asterix, znači sve to. Ostalo Štrufova. Ja mislim da jeste. Ovaj, to su super stvari, to su stvarno zaista. Evo, može jedno pitanje. Može. Vezno za jedan let ti koji niste izdavali za kao za decu od te franko-belgijske škole je Gaš. Jedna su izdavali Beli put i Dark put posle, a je li ima možda neke šanse da to izađe u čarobnoj knjizi? Pa ne znam, pravo ti kažem, ja sam gledao, ima dosta lako su obavljivi ovi što su već izašli, znači, i mislim ima dva tiraža, prva tri su izašla u dva tiraža, a druga tri su izašla u jednu celom tiražu, tu nekom 1000, 2000 primjeraka, ne znam stvarno koliko, ali vidim da ima ih u prodaji, vidim da ih ima, dobro, nema novih izdanja, ali ne znam koliko je to sad, da skupiš isto te iste albume, da li bi se to, koliko bi to išlo, znaš, da se ne zakucaš sa nekim. Nisam pametan za to. Možda neko vreme, ja bih u stvari rekao, ajde da prođe još neko vreme od ovog starog izdanja, onda će definitivno se napravi prostor da neke nove generacije uđu. Jer, kod svih stripova ti je najgora situacija kad ti se osvinješ samo na staru publiku koju, recimo, znaš, moja generacija, naša generacija u stvari, koje mi odumiremo, mislim, mi imamo sad već 44, pa dobro, znaš šta, za 20 godina nećemo mi da budemo glavna publika, već ćemo polako krenuti i razmišljamo o terapijama, banjama, znaš, ovo, ono. Ali ti trebaš da te klince koje danas kupuju mangi, da računaš na njih. I onda, i na klince koje je kao moj klient, znači on ima 9 godina, on će početi da aktivno skuplja stripove, tek tamo negde za jako moj puna kuća stripova, on će krenuti da otkriva pravi svet stripa možda za koju godinu tek, znaš, i onda ti moraš da imaš te stripove uvek u ponudi. Zašto Japanci reprintuju mangi 1000 puta? Ja recimo sam pogledao baš taj Full Metal Alchemist koji imam kući, 19. izdanje. 19. izdanje tog istog stripa. Znači, sigurno nije tiraš 1000 komada ili 5000, znači, nego je 20-50. Znači, oni su objavili 19 izdanja. Zašto? Zato što kako odrastu neke generacije, pojave se neke nove, koje će da skupi isti taj strip. I to kad postigneš, to je super. Zato ćemo, recimo, bi bilo super da mi za, ne znam, 10 godina, za klince koji sad čitaju mange, neki će se zainteresovati za neke druge stripove, pa ajde njime da objavimo Gašu. Maš. Da, pa moram se mešo. Da se mešo. Ali Gaša možda će da prerastu kad počne da se interesuju drugim stripovima. Da se nalažemo, Gašo niko nikad ne preraste. Znači, Gaša je old ages, znači ona, taj vrsta humora, i to je jedan od ovih stripova, i Asterix, i Gaša, i ne znam, Talični tom, ajde od humorističkih, ali recimo Blueberry od ovih što ti ne voliš, westerna, ili ne znam, neki Hermanovi stripovi, pa Inkal recimo, to su stripovi koji se čitaju danas, kao što će se čitati za 50 godina, kao što se Tolkien čita danas, kao što se Martin čita danas, kao što se Harry Potter čita danas, ono, i čitat će se za 20 godina, čitao se pre 10 godina. To su neke ono stvari koje će preživjeti ispit vremena. I Sandman isto tako, ono, on će preživjeti svaki test vremena, pa i... Sandman, nismo pominjali osim da ovo... Osim da je velika knjiga. Da. To je ono kao žešće impozantno. A mi možemo da upolimo jedan all-nighter ovde, naručimo ćevapu i pivo i da, znači, pričamo da ne ponovimo dva put iste stripe jutra. Ima li još neko? Mi smo kao pričali prošle prepošli ponedelje, kao da tad su trebali. Da, eto. Meni se sviđa sam bilo serije. Koliko pristojno je, malo bledunjavije u odnosu na strip, ali kao to je to. Pa dobro, pazi, kad se živiš u epohi gde imaš Rings of Power, Sandman ti je kao, ne znam, Kurosawa, znači...
Pričat ćemo o Rings of Power, to... Ja sam običao prošli put da ne moram da pomenem svaki put Rings of Power i da je glupost. Tako da evo, skoristim priliku da kažem sam... Glupost je preblaga reč i to je pohvala. Ne sad, dođi za kad bude... Ljudi, dolazi sigurno. Ne, ali ono, za Sandmanom je bilo zanimljivo jako razlika između stripskog jezika i adaptacije. Prosto, kad ti vidiš na strani, ono kao crni oblačica, ono sa belim tekstom, ne može niko to da mi izgovori, a da to bude tako. Prosto kao ono što ja sebi u glavi čujem kad to pročitam je ono... Da. Odzvanja drugačije. Odzvanja drugačije. Ima jedna scena... Znači, ne postoji filter, ne postoji glas koji... Pazi, ima jedna scena u prvoj, ja mislim, epizodi, ili tako. Kad on, svi gledali Sandman, da se ne dođe? Ne. Makar prvoj epizod. Ne bi. Kako nisi gledali žal. Spoiler. Kad samo slobodi zatvor onog i kad se penje u stepenicu, ulazi u sobu, a on sedi u fotelji, onako. I samo mu oči sjaje. I tad su ga pogodili, tad su ga potrefili i glas i stas i zastrašujuću pojavu, znaš, ono, to mi se sviđa, znaš, i John Dean je fenomenalno odrađen, on je odrađen, znači, i nemam problema ni sa Johnom Constantinom, nemam problema ni sa crnim, znaš kim imam problema, sa Luciferom, znači, Gwendolyn Christie je ipak, žena od ne znam koliko ima godina i obraz joj vise i ne može da bude svevremeno lepi Lucifer. Kako mi stavio Lucifer? Ona malo što je glumila Kraljičin Gambit. Ovanno, kako se zove? Ma genijalna je za Lucifera, s onim očima bre kad je gledaš, ne znam da će Kitmon da će čupa ili će da ti... Ma možeš oči i onda uzmi Amandu Seyfried, mislim, ajde da si real... Deo, Anju Taylor, čovjek za Lucifer. Ko je Anna Seyfried? Ne, ko je? Amanda Seyfried. Ne znam, ko je, ne, ja ću to stripove. Ne, odlična je ova mala, verujte mi. Samo je zamislite u ulozi Lucifera, bilo bi genijalno. Ajde, po peti put, jesmo zaboravili nešto. Ima li neko pitanje, sugestiju, kritiku, prihvatam kritike, veoma dobro. Čekaj, kartice primamo. Predloge za neka buduća izdanja. Uvek. Uvek, pazi, znaš šta ti kažem? To Draško stalno piše na fejsu. Kogod želi, recimo, još Konstantina, treba da kupuje Konstantina koji je već izašao. I što više ljudi piše isti predlog, to je veća šansa da se taj predlog uvaži. Mislim, ti predlozi na kraju... Ko kinoteka, ono kako nas... 30 piše, aj pustite na ovaj film, dobit će ljudi. Ne, pazi, ne može svaka želja da se ispuni, da se ne lažemo. Ne može da se ispuni, zato što postoje i drugi faktori koji utiču, znaš, ne samo naša. Pa dobro, znaš, recimo, Disney je nemoguće dobiti. I može 30.000 ljudi napiše mail, Disneya nećemo dobiti. Ali, recimo, znaš, ako postoji naša ideja da nešto objavimo, pa onda vidimo još da masa ljudi to isto sugeriše, sigurno će se više o tome razmišljati nego nekom naslovu koji samo ja pomenem i niko više. Druga stvar, verovatno ne, stvarno ti mailovi, sugestije, predlozi dođu do uredništva. Nije ono da odu etar i da sad marketing služba to samo odgovori generički hvala na interesovanju. Ne, oni stvarno proslede sve to nama i mi stvarno dobijemo sve te naslove i kažemo, aha, dobro, da, traži se ovo, pa znam da se ovo traži svako, a tražimo i nije, ali da. Znači, da nastavimo svaki put da pitamo Asterixa i Degramu. Ne, to će biti kad bude... A ne, da čisto bude... To će sigurno da se odradi. Da dovoljno njih nas pita. Ali svakako to će se odradi zato što samo se čeka da prođe taj, kažem, zakonski rok. Mislim, na neki način zakonski rok, jer to oni neće da razmotre. Mislim, kako bi poslali im ono, mi želimo da radimo intervju, mi bi rekli, brate, zašto? Znaš, ne. Čekao ovo da prodamo. Da. Drugi. Još? Ništa vam toga, ono kao naćete ga na saju pa ga smarajte. Biću na saju. Dođite na saju. Neću da kažete. Svratite na sajam, kupujte stripove, pijemo kartice. Ko je rekao kartice?
Biće stripova na sajmu, biće noviteta na sajmu, mislim, biće i ovih stvari koje svi žele, znači Italijanog Toma i šta sam već pomenuo, Riđabrad, to će sigurno biti Riđabrad, to je, znam da je gotov Riđabrad, tako da nema sekiracije. I ništa, samo nastavite, pratite, hvala što kupujete stripove Čarovne knjige, a možete i knjige da kupite nekad, no, ako želite, mislim. Ne, ne, nisu došli ni Darko, ni Marko knjige, nećemo. Hiperion je super, stvarno, Hiperion je odličan. Da. Nisu došli, ali, ovaj, ja sam ga samo, to sam 10 puta kupio, tako da... Ne, više glava ne boli, znaš kao ovaj... Od vaših izdanja samo jedan put do sad. Dobro, tako je. Pa će zimio? Sad za sajem? Pa ja mislim za sajem, da. Ne, ja stvarno za knjige... Pa će ti neki iznenađenje za sajem, ili samo ono što je onaj? Pa onda ne bi bilo iznenađenje. Pa da, šta će biti? Biće iznenađenja oko sajma. I za sajam i posle sajma neke iznenađenja i da, recimo... Ugovor s Bogom, to je najavljeno i to je, u stvari, već je neko iskopao na Kobisu da će biti Ugovor s Bogom, to je meni veoma genijalno. To mi omiljena špijunska aktivnost, kad ljudi ono kao vrebaju šta je odneto na cipovanje, to mi je genijalno. Da, da, ali dobro to je. Tako da, bit će 5 zemalja, ne mislim na sajmu... Open data informatička. Da, tako da, ne znam, šta, ne znam, ne znam ni ja napomet više, ono, pogubim se od svih. Pa dobro, radiš ti koje šta? Pa da. Što mi pamtim? Šta moraš ti znaš šta bi radili? Hvala vam se. To je to, hvala, doviđenja, vidimo se sledeći ponedeljak, kad ne znam šta je napisat ću u komentaru. Refestikon ili gospoda? Refestikon. Refestikon, dobro, lokal patriotizam, domaće konvencije i ostalo. Vidimo se prijatno.